pitanje za Milicu. Imala i bolje ona, mogu reći. Stvarno. Dženo se oglasio. Okej, okay. Zašto ulaziš u WC kada vidiš okačenu bubicu i znaš da je Marko unutra, a znaš da Mensur sve vidi? Da, to je bilo, nedelja je bila, kada je bila igra istine, nisam videla, bila su poluotvorena vrata. I samo sam čula Viktoriju i ona, on mi je postao, on je dobacio da je on u WC-u zato što su bila polu opet. Ti dobacio ja na ne ti, ja tebe spomenula nisam uopšte, rekao ja sam, on, to nisi ti, već Marko Osmokčić. Tako da vrata su bila polu otvorena, samo sam čula Viktoriju, mislila sam da je ona prala veš i to je to, nisam znala da je Osmokčić. Ja si odmah izašla? Ma da, ja nisam ni ušla, čak ja sam samo htjela skroz da otvorim vrata jer su bila polu otvorena. I onda je Marko rekao čekaj, čekaj, nisam ni znala, mislila sam samo da je Viktoriju i to je to. Dobro, Viktoriju, je li tako bilo? Znate, desete, nemam pojma kad je to bilo. Marko, sećaš ti? Ma ja više ne vodim računa o tim stvarima. Znaš pitanje koje je bilo? Ona mi je rekla, me sluša šta pričam. Ja sam čula samo Viktoriju kad mi je rekla. Ivana, ovaj toalet može da uđe koga hoće, tako da... Dobro, ti nisi... Ma šta mene briga ko će... Ali Mensur sve vidi, kao... Ne, vidio, tu sam bio najbrav, tu sam razdrao se neko... Ništa, tebi ne može da promakne. Ne razdrao, ništa. Baš ništa, nizam ko ništa. Znamo da ništa ne može da mu promakne. Pa, dobro. Ja sam... Čuo sam samo kad je otvorila Milica vrata, da se neko razdrao, e, stani, i ona ti je vratila se i to ti je sve. Dobro. Okej, idemo, pitanje za Viki. Znam. Je li realno da još uvek kuvaš Marku?